Njega smo pripisali. Jovan ne može svesno da pripisuje, već ne može tako. Da vidim ja, znači vidim, mora njemo se početi. Pa je ovo cijeli kub. Ja profesor Čekaj od početka što radiš. Polako bre, od A počeli da pišeš, nemoj na kraj table, nećeš na zidu da pišeš. Stroš. Obično ono K je tamo. Obično. Ajde sad, napiši taj izraz. Ima tremu. Opet ono se kaže, piši pre to ovdje, tu lepo, piši da vidite šta Vidi se da nije radio na tablu. Evo, profesor kako... Minus 5x. Čenta sramota srpska. Minus 5x kroz 2y. Lepo. Ne zna da čini, pa profesor će vrati ga. Minus 3, 1 Čenta sve na desno se pita. nije ti dobro. Sada 2y ostavim na jednoj strani, lepo piši male brojeve, nećete skačati da tako. Gledaj, minus 5, 2y, minus 3 jednako 0, minus 5, 2 jednako 3, podeli se 3 Koliko su to kugasti krsevi? Šta radi ovaj? Znači, to je ovo zemljenje. Šta je to? Plus? Masa. Te na opačke. Prepišiš broj, koga peta ovdje ide minus 5. Je li to iz neke instalacije? Razlomačka crta. Kako ste to zastavili? Gubi minus. Ubačili 2 Postupak. Čekaj, pa gdje si zašto? Šta ne vidim? Nemoj da... Profesor, ja može Nemojte glasati, znam profesor. Nemoj samo plus da. Znam profesor, on misli da ne zna. Jeste? Nemoj da mi pišeš jednako. Vidi jednako se piše, misliš da smo mi. A, Čenta strahovitost, strašno. Ko je rekao sve što sebi? Evo sad. Sad će naš Marko Vujnović sigurno. Eksplicitno. Čekaj, ovo ti je koeficijent pravca. Zovni Čenta, ima Čenta. To ti K, ovo ti je. Sad smo još imali. Ugovi. Ajde, ovo će se obići tako. Ne, jednakino prave kroz dve dakle. Mogu da već... Samo se zamenjivo, minus 4, ako ti dobro. 7, minus, ovdje treba minus 6, ne, ovdje minus 7, Čenta, ne priši tu zato, Čenta. Bravo, Čenta. Ne priši. Čenta, što priši taj ne, drugo, priši ne. Čenta, vidi Čenta. Čenta.